Vojnotehnički institut može da bude ponosan na sve vrste naoružanja i vojne opreme i sobstvenog razvoja koje već skoro 8 decenija koristi naša vojska. Zato ćemo, imajući u vidu očuvanje mira, ulagati značajna budžetska sredstva u razvoj naše namenske industrije. Moramo brže da proizvodimo, jer je u vremenima u kojima živimo žurba neophodna. Kao vojno-neutralna zemlja moramo da čuvamo svoju teritoriju. Danas nam sloboda najviše vredi, a mi nemamo drugu opciju sem da razmišljamo o budućnosti svoje zemlje. Kako je naoružanje Srbije? Zbog čega smeta jaka vojska Srbije Hrvatima? Kako je interesovanje drugih država za oružje koje se proizvodi u Srbiji? Razgovaramo sa ministrom Milošem Vučevićem. Miloše, dobro jutro. Dobro dan vama, Jovane, vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Volio bih da krenemo od Vojnotehničkog instituta. Predsednik Srbije je posetio Vojnotehnički institut, to smo prenosili u programu. Mnogo je napredovala naša vojska u prethodnom periodu. Dosta se radilo na oružavanju, mnogima je to smetalo. Možete sada da kažete da smo onako dovoljno jaki za sve ono što će se dešavati generalno u svetu, ali možda i kod nas? Pa svakako je Vojska Srbije jača nego što je bila iz godine u godinu, posebno nakon 2012. Ta godina je bila prelomna, ne samo po pitanju nekog toka naoružavanja, nego po pitanju opstanka Vojske Srbije do 2012. Od 2000. od bombardovanja i posle petooktobarske promena, Vojska Srbije, odnosno tada Vojska Jugoslavije, dok je bila zajednička država Srbije i Crne Gore, je u kontinuitetu urušavana i zaista suštinski ponižavana. Danas imamo daleko jaču vojsku, bolje obučeniju, motivisaniju, verujem i brojčano snažniju u godinama koje slede, ako Bog da, da se vrati obavezno služenje vojnog roka u nekom kraćem periodu, ali da se vrati, da imamo i mladu vojsku koja će isto biti deo ponosa Srbije i Vojske Srbije, a mnogo toga je urađeno pre svega na nabavci i proizvodnji naoružanja vojne opreme. Vojno-tehnički institut verovatno nije toliko poznat širokoj javnosti. Prošle godine, ako se ne varam, je proslavio 8 decenija postojanja. Ljudi koji su institucija, ali ljudi čine instituciju, nije to neka zgrada, nego generacije istraživača, naučnika, profesora i drugi profesija koje su tamo radile, su stvarale i proizvodile i naše avione, i tenkove, i najmodernije puške, i mnoge druge stvari. A danas, kao što vidite, trka je u proizvodnji besposadnih, bespilotnih letelica, odnosno ono što najčešće kolokvijalno nazivamo dronovima. I juče smo akcenat stavili ne samo na dronove, ali u dobrom delu na dronovima i pokazali predsedniku Republike koji su to projekti koji su završeni ili koji se razvijaju i šta je ono što Vojska Srbije možda očekuje da uskoro uđe u njeno naoružanje. Ili da pojasnim ili pojednostavim, Vojno-tehnički institut prethodi onome što će Vojska Srbije da koristi. Znači, Vojno-tehnički institut i stvara, procesuira, postavlja i onda pušta u namensku industriju naoružanje vojne opreme se proizvodi, što na kraju završava u Vojsci Srbije. Znači, oni su, da kažem, pronalazači i stvaravci svega ovoga ili u dobroj meri ovoga što vidimo što koristi Vojska Srbije i ne samo Vojska Srbije. I Zelenski je poželao da uzima naše oružje, odnosno da kupi. Pa mislim da nema, ne da ne budem pretenciozan, mnoge države bi koristile naše oružje, mnoge države su zainteresne, kupuju proizvode naše odbrambene, odnosno namenske industrije, ali mi imamo vrlo jasnu direktivu predsednika države, Ministarstvu odbrane, a to je da prvo se moraju popuniti sve, da kažem, rezerve Vojske Srbije, odnosno Vojska Srbije mora da ima prioritet u snabdevanju. To znači da dokle god nisu popunjeni svi magacini, stokovi, da kažem, i one potrebe za Vojsku Srbije, nemaju komercijalni poslovi prednost, nego obrnuto Vojska Srbije, odnosno narudžbine Ministarstva odbrane. Naravno da mi plaćamo to fabrikama, ne rade oni besplatno. Ni Krušik, ni Sloboda u Čačak, ni Prvi Partizan, ni Petoletka u Trsteniku, ili FAP u Priboju, zastava oruđe, zastava Terva u Kragujevcu, ili Milan Blagović u Lučanima, i naša kompanija u Barajevu, i u mnogim Zemunu, da god imamo namensku industriju, kao što radi to Jumko u Vranju, ili može da nam pomogne i Trajal u Kruševcu. Sve te kompanije suštinski su deo odbrambene industrije, odbrambene naše države. Tako da mnogo moramo toga još da radimo. Juče je predsednik imao deo koji je pohvalio, ali imao deo koji je kritikovao u smislu da moramo neke stvari da ubrzamo.
da se stvari u svetu veoma komplikuju. Da, što možemo da vidimo. Videli smo izjavu i Xi Jinpinga i Kim Jong-una da su spremni svi za rat, čak i Kina i Severna Koreja. Vidite, videli ste šta je i Papa izjavio. Sad, naravno, slušajući vaše vesti, sad kreću preformulacija onoga što je izjavio. Mnogo se komplikuje i ja se nadam da ćemo mi sačuvati mir i stabilnost u regionu, pre svega Srbiju. Ali na nama je da budemo spremni da odgovorimo za sve izazove. Znači, niko se ne igra nekih ratnih igara i igrica, ali Vojska Srbije mora da bude spremna da garantuje mir i čuva mir i slobodu za sve građane Srbije i za celu Srbiju. A posebno naših ljudi na teritoriji Kosova i Metohije koji svaki dan se suočavaju sa izazovima? Pa to nam je najveći izazov svakako. To je jedno ponižavanje i teror nad našim narodom. A ste videli izjavu koja je bezobraznu izjavu od strane pripadnika Kurtijevog političkog establishmenta? Neko je iz njegovog najbližeg okruženja rekao pa što Vučić ne šalje. Znate ko je rekao? Setila sam se, Ponoš je rekao. Tako ga ja i u mojoj glavi u tom podudaru. Vidio sam da su podudarni po ko zna koji put. Što Vučić ne šalje novac u evrima, što šalje u dinarima. Sad setimo se ovoga o čemu smo malo pre pričali i što je na ekranu. Ja pokazujem rukom po ekranu. Zato imamo video mir. I šta je to sve što danas se proizvodi i šta Vojno-tehnički institut razvija kao referentna naučno-istraživačka institucija Ministarstva odbrane i šta je to što Vojska Srbije ima i što namenska industrija radi. I sad se setimo perioda kada je Ponoš vodio vojsku tada zajedničke države Srbije i Crne Gore, odnosno posle Srbije. Tada su sve ovo što danas razvijamo nešto ranijih modela, ne tako modernih, naoružanja vojne opreme, sekli, topili i prodavali. Sekli, topili i prodavali te restlove, furde, kako se to već zove, ti ostaci metalni. To su prodavali. One bolje kvalitetne su prodavali u Češku Republiku, a one manje kvalitetne su slali u Željezaru Smederevo. E, tako su vodili vojsku. A dobijali su za jednu uništenu strelu, iglo, šilo, znači govorimo o, da kažem, raketnim tim sistemima, ručnim, i protiv oklopnim, i protiv vazdušnim, vazduhoplovnim. E, za to su dobili, ne znam, 100 dolara da spale. Za to smo prodavali naoružanje i vojnu opremu. A danas svi traže sve isto to naoružanje. I svi, bukvalno, neću ja kažem, recikliraju, ali vraćaju resurse i one sisteme za koje su proglašavani neperspektivnim. Jer sam pokazao, ili rat u Ukrajini pokazao da sve može da se koristi i sve što puca i bije je traženo i upotrebljivo. Imali ste ljude koji su hteli da sve ovo da unište. O dronovima nisu ni razmišljali. O norama nismo mogli da sanjamo. O Lazaru i Milošu, pa to je bilo negde miljama i miljama ispred nas, da ne kažem iza nas. Danas je, Bogu hvala, drugačija klima u državi i ja stvarno nadam da nikada politika koju je vodio general Ponoš, Zdravko Ponoš, nekadašnji general, na čudan način čovjek postao general, vrlo je malo bio u jedinicama, posle imao neki vanserijski uspeh i uspon, zahvaljujući pre svega kontaktima sa civilnim sektorom i strancima. Da tu budemo vrlo jasni i vrlo precizni. I može on da piše 100 saopštenja, ima vojska, njegovu biografiju, njegov person da sije to, ali svako može da proveri i da vidi kako je on naprasno napredovao u karijeri i kako je to tako došao do mesta načelnika generalštaba vojske, verovatno na razočaranje svih njegovih kolega. A najbolje njemu govore, kad kažem najbolje, najbolje znaju. Više saradnici njegovim. Ne mislim najbolje u kvalitativnom smislu, nego najbolje znaju o njemu oficiri s kojima je on radio. Znaju, znate, u vojsci se svako zna i ko je bio na ratištu i ko nije bio na ratištu. I ko je bežao i ko nije bežao. I ko je nabavljao oružje i ko je naoružavao vojsku i bio sa vojskom i kad je teško i kad je lako, a ko to nije radio. Tu nema, kod njih nema mistifikacije. Tu je vrlo jasno, posebno u tom, ajde da kažem, esnafu vojničkom, oficirskom. Ali dobro, ja se nadam da ta politika više nikad neće biti politika Srbije. On ima pravo, naravno, na svoj stav, na svoju politiku. Ima pravo i na hrvatski pasoš, očigledno, ali ne bi želeo da takvi ljudi ikada više se pitaju o vojsci Srbije
i bezbednosti naše države. Ono što interesuje većinu gledalaca jeste kakva je trenutna situacija na Kosovu i Metohiji. Pa počeli ste malo pre da je on, kroz tu i vašo je da kažem, pošalicu, a nije šala, nažalost, je istina to što da postoji ta nekada sinergija. Jesi sprema nešto na Kosovo? Sinergija Kurtijevih izjava i izjava dela opozicije u Srbiji, pa ste konkretizovali kroz izjavu Ponoša. Pa znate šta je, pa ne samo sprema, u kontinuitetu je pritisak na Srbe na Kosovo i Metohiji. To je nama najveći problem, najveći bezbednostni izazov, rizik. Pošto Srbija nema, naravno, punu kontrolu na toj teritoriji po komunalskom sporazumu, po rezoluciji 1244, međunarodna zajednica često okreće glavu u stranu ili pušta ta isprazna saopštenja, a de facto se dešava etničko čišćenje Srba na Kosovo i Metohiji. Evo, pre neki dan je opet bilo pucanje u jednom selu u okolini Štrpca, znači najjužnija naša, da kažem, opština, Sininička župa. Opet je bio napad na Srbe. Neki Albanac je pucao, uhapšen je, koliko sam vidio iz informacije, ali sve to stvara atmosferu, vi Srbi ne možete da opstanete ovde. Ja ne mogu da vam sad citiram šta se sve vidi iz ovih drugih izvora obaveštanih i, da kažem, informacija. Ali verujte da deo međunarodne zajednice već razmišlja, pa kad se Srbi to pokupe na traktore i odu, to ćemo onda lakše sve da završimo ceo proces između Beograda i Prištine, pošto kad ne bude Srba, neće onda biti verovatno interesovanja Srbije za Kosovo i Metohiju. I ja sam onda misli rekao, pa su onda neki, da kažem, kvazinacionalistički kanali na Telegramu počeli to da nekorektno i netačno komentarišu. A rekao sam u kontekstu, ne daj Bože, naravno, da i jednog Srbina ne bude na Kosovo i Metohiji. A mi ćemo sve učiniti da Srbe niko ne dira i da Srbi opstanu i ostanu na Kosovo i Metohiji. Ni tada to ne bi priznali što je albanska tvorevina na Kosovo i Metohiji. A ne da neko žele da Srbi ne budu na Kosovo i Metohiji. Nego da se ne zanose da sa tim napadima na naš narod će dovesti Srbiju do toga da ćemo priznati Kosovo i Metohiji. Da, znam što se žele, kažete. Nema priznanja Kosovo i Metohije. Nema priznanja Kosovo i Metohije. Nema nove albanske države. Možete pričati sa Srbijom, možete čujete šta su i srpske državne i nacionalne interese. Pa ako uvažete srpske državne i nacionalne narodne interese, i formiraju zajednicu sa možemo da pričamo, nećemo i ni tada priznati svakako, ali naravno, možemo da pričamo. Možemo pričamo o kompromisnom rešenju. Na to da vi nama proterate narod, da nam ubijate narod, da im otimate imovinu, da otimate srpsku imovinu, da otimate imovinu srpske crkve. I brišete kao da su njihove albanske. Da brišete istoriju, da lupetate, izmišljate da to nije imovina i duhovno nasleđe srpskog naroda i srpske pravoslavne crkve, nećete nas time ubediti da mi treba priznamo Kosovo i Metohiju. Odnosno, samo fališ da dečani postanu albanski u to. Pa na ivici su proglase, videli ste da Miloš Obilić je Albanac, boj na Kosovu su u stvari oni vodili, ne znamo koji su oni, nigde ih istorijski ne možemo naći u tom trenutku. Sve su oni otprilike radili, samo su državu dobili prvu 1913. Eto, toliko su istorijski utemeljeni na toj teritoriji. Mislim da godine nastajanja i naših hramova i gradova i crkava na Kosovo i Metohiji pokazuje ko je autohton narod, ali to ne znači da mi treba budemo zaglavljeni sad u istoriji i prošlosti, da ne razgovaramo sa Albancima. Nažalost, nemamo s kim da razgovaramo, pošto Kurti ne želi da razgovara, nego zabranjuje lekove, palate, penzije, lekare, školstvo, elementarne stvari za život Srbima. Ne smeju da dolaze namirnice iz Srbije na sever Kosova i Metohije i suštinski pravi atmosferu da je nemoguće za opstanak i da vi tamo ne možete da opstanete. E sad da vidimo koliko će se to njemu štrpeti od strane međunarodne zajednice. Znate, često nas novine pitaju šta će Srbija preduzma. Pa svaki dan Srbija preduzima kroz diplomatske političke aktivnosti. Kroz razgovore, pa na neki način i pritiske, iznošenje vrlo konkretnih podataka, zahteve, pre svega predsednik koji je u komunikaciji sa, da kažem, onim najvažnijim političkim činiocima ili donosiocima odluka u međunarodnoj zajednici, kancelarije za Kosovo i Metohiju, svi zajedno, vlada cela, svi koji imaju, da kažem, zadatke po tim pitanjima, pa i obaveze, nisu to samo zadaci, rekao bi, dužnost je da je nacionalna i patriotska, a po dva je da idemo u sukob, nema, i tri je da čutimo.
Šta ćete preduzeti? Pa imamo opciju da se politički i diplomatski borimo, imamo opciju da idemo u sukobe, rat, i imamo opciju da ćutimo šta se dešava i da ništa ne preduzimo. Eto, ja mislim da je ova prva opcija svakako u ovom trenutku najbolja i da treba da učinimo da se zadržimo na političko-diplomatskoj aktivnosti i tom vidu borbe za Kosovo i Metohiju, a da nam ovo bude krajnja instanca, ne da je Bože sukob. Kad kažem sukoba, da nešto ne dođe do takvog da moramo se branimo, da je pitanje opstanka. Nije pitanje da li vam se ratuje. Ali ukoliko dođe, naša vojska je spremna. Pa ja se nadam da to scenarij u kome ne idemo i koji nam nije potreba, nije dobro za Srbiju da ide u taj sukob. Nije dobro to što je tamo NATO alijansa, to što su tamo NATO trupe. Zato što smo okruženi NATO državama. Niko nije lud da ide da ratuje, da se sukobljava sa najjačom vojnom alijansom. I da se ne istresu na nama u onoj meri koje ne mogu da urade nad Rusima. A teli bi možda. Pa da mi ne budemo neko ogledno dobro. Pa zato je označavaju da smo proksi ruska država ili mali Rusi ili sve te njihove već otrcane fraze koje eksploatišu. Pre svega ovi njihovi sateliti u Zapadnom Balkanu. Nama je nacionalni interes da čuvamo mir. Ali naša i nacionalna obaveza i prvoraza je nacionalni interes da sačuvamo Srbe na Kosovo i Metohiju. Da, ali evo imamo i situaciju da će biti ponovljeni beogradski izbori. Proglas na čelu sa Bjelogrlićem i Cecom Bojković. Juče su držali preskonferenciju, rekli su da žele zdrave i fair izbore, da ne žele da to bude 28. april, nego da bude u maju, znači 4. maja. Kako vidite tu situaciju na teritoriji Beograda? Pa ja ne idemo na ponovljeni izbor, idemo na nove izbore. Posle izbora 17. decembra nije konstituisana Skupština grada Beograda. Nije ni jedna strana, da kažem... Oni su izneli da se Srbi Smedereva sele ovde i prebacili. Da, onda smo čuli, mislim da je Ana Brnabić je iznao podatak i juče je Aleksandar Vučić isto govorio o tom je u onom tehničkom institutu da imaju jedan ili dva čoveka da su se u ne znam prethodnih danima iz grada Smedereva prebacili na teritoriju te gradske opštine koja je gradska opština grada Beograda koja je spomenuta. Pa to su prazne priče. Koje je ovo? Koja arena? Gde je arena? Pa ambasadori najvećih država su vam bili tog dana kad su izbori 17. decembra do arene da vide šta se dešava. I ništa nisu naravno videli. I ništa nisu naravno naša. Pa nema što vidite. Kako mislite da sakrijete hiljade ljudi u areni, da to niko ne primeti? Među blokovima zgrada. Na Novom Beogradu. Kako to neko uopšte zamišlja? Vučić je pozvao ovdje da dođe na lokalne izbore. Fantomski birači. Kakvi fantomski birači? Kako glasaju ti fantomski birači? Pa prijeve se na adresu. Pa gde glasaju? Prijeve se na adresu neke opštine, nekog stana. Pa nisu onda fantomski. I dobiju poziv za glasanje i izađu na glasanje. Onda su birače, onda su građani koji imaju ličnu kartu pa glasaju. Pri tome, to je takva glupost da neko fabrikuje birače na određenom mestu da bi ne znam šta postoji. Pa pokažite nam te adrese gde žive ne znam, ljudi u neverovatnom broju. Da na nekom stanu imate 15 ljudi ili 20 ljudi ili 12 ljudi. Što bi kao trebalo da ukaže, što ukazuje da je neko prijavio više ljudi nego što suštinski, faktički tamo živi. Su prazne priče koje su uvek alibi priče za izgubljene izbore. Kada ne znate kako da opravdate pred sobom, pred svojim simpatizerima, pred javnošću, rezultat... I finansijerima. I finansijerima. A onda kažete, neko je doveo fantomski brač. Fantomski brač, imate sve članove biračkih odbora. Svuda imate članove izborne komisije, opštinske, republičke izborne komisije, gradske izborne komisije. Svuda ste prisutni. Na svakom biračkom mestu, svakom kutiju kontrolište. Svako može da izvrši uvid na biračkom spisku. Sada dok vi i ja pričamo, može da svako ukuca svoj JMBG i da proveri birački spisak. E sad, ako mislite da neko može da gleda birački spisak Jovanin i Milošev podatke, ne može, zato što ne možete da gledate svačije podatke u smislu zaštite individualnosti, odnosno identiteta svake osobe. Pa nije dostupno da ja sad čačkam podatke o svakoj osobi zato što bi malo ja da proveram. Svako može da izvrši uvid u birački spisak i da proveri sve podatke koje su dostupni, a pre svega se tiču njegovog biračkog prava. Kao što i stranke imaju pravo da izvrši uvide, da učestvuju u izbornim postupcima, pa znate šta, birački spisak je u Republičkoj izbornoj komisiji. To je deo stvari koje se isto usvaja pre odvijanja izbora, odnosno održavanja izbora. Sve te stvari su odavno definisane. To su, ponavljam, prazne, neutemeljene
lažne priče, koje su argument za one koji gube izbore. Ali interesantno je ono što sam juče pročitao, mislim da je Goran Vesić mi prosledio tu informaciju, nije fair da ne kažem da mi je on to prosledio, da je Vreme, sada pazite, njihov magazin, Nedeljnik, objavio tekst kako u Nemačkoj vladajuća stranka, imenom, poziva studente da u 90 i nešto dana promene privremeno svoje boravište, odnosno prebivalište, i da glasaju u određenim regionima Savezne Republike Nemačke kako bi se sprečila pobeda AfD-a na evropskim izborima, odnosno Alternative za Nemačku, kako oni kažu, krajnje desnice. I to je Đilasov Nedeljnik objavio. Nemačke najjače evropske države često nam drži, da kažem, kritike oko stanja u Srbiji, pre svega, naravno, u konotaciji ili kontekstu Kosova i Metohije, ali interesantno je, tamo je to demokratsko pravo, jer vi da bi pobedili AfD, pretpostavljam, u istočnim delovima Nemačke, određenim pokrenim, odnosno regionima, vi tamo preporučujete kao savezna vlada da se studenti, jer oni bi trebali da su tu revolucionarnog levičarskog karaktera, prebace u te krajeve privremeno, dobijemo instruktaža, imate tutorial kako vi to treba da uradite i da idete tamo da glasate u tim krajevima, da inače ne živite, ali da bi se sprečila pobeda AfD-a na izborima. To je tamo čak preporuka. Sad se postavlja se pitanje, pa kako to sada, tamo je to fino, a u Srbiji se to i ne dešava, ali se nameće kao dokaz, bez dokaza, bez konkretizacije da je nešto se loše desilo. Da se vratim na beogradske izbore. I moj stav da treba da idemo što pre na izbore, zato što Beograd trpi i gubi, zato što građani trpe i gube, zato što nemamo vremena za čekanje, gubljenje, zato što je prošlo već ne znam koliko meseci i meseci od uvođenja privremenog organa, a privremeni organ smo uveli da bi išli na prevremene izbore za grad Beograd, a što je bio zahtev opozicije, kao što je bio zahtev Đilasove opozicije da idemo na prevremene republičke, odnosno parlamentarne izbore, i beogradske izbore, i deo lokalnih izbora. E sada, ne znam koliko je što treba vremena da izgubimo u statusu privremenog organa, da nemamo gradonačelnika, da nemamo skupštinu grada, konstituisanu glavnog grada, da veliki projekti čekaju i stoje. Ja mislim da građani nemaju vremena da čekaju i stoje. U krajnjem slučaju, zato postoje zakonski rokovi. Predsednik Skupštine Republike Srbije raspisuje izbore, možda se održe u skladu sa zakonskim rokovima. I zašto bi mi sada tražili bilo kakav alibi da bi te izbore održali? Ne znam kad nekome odgovara da li se naodmarao, da li se pripremio, da li je skupio para. A zašto je važno posle 4. maja da budu? Pa zašto oni žele da opet politički, nažalost, na najgori mogući način zloupotrebljavaju tragedije ubistva u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i ubistva u opštini Mladenovac i u teritoriji grada Smedereva, odnosno ono što je bilo u Duboni, Maloj Krsni, znači to i pre svega dan u Vračaru, na Vračaru, ovde što se desila velika tragedija, ta užasna nacionalna tragedija, pre svega tragedija za te porodice, čija su deca i članovi porodice streljani, ubijeni, svirepo, da se to neko opet politički, da kažem, uzurpira, zloupotrebi i da na takvom talasu ide na izbore. Nema drugog objašnjenja. Zato se njima toliko i prolongiraju izbori da bi po drugi put zloupotrebili tragediju koju smo preživali kao nacija 3. i 4. maja. Da čopet kalkulišu. Ne da kalkulišu. Oni su ljudi koji gledaju samo šta im donose dnevnu korist. Oni su ljudi koji nemaju hrabrosti da se suoče zaista sa politikom i sa očekivanjima građana Srbije, nego gledaju šta je tema na koju bi neko mogao da emotivno reaguje. Kao da se čeka svaka nesreća u Srbiji da bi se iskoristila za dobijanje političkog poena. Nema političke zrelosti. Kad se i desi neka nesreća, da nas to objedini, da nas to ujedini, da se malo svi saberemo, da se svi dođemo sebi. Ne. To je prilika da kažemo da, ne znam, ne valja Pera ili Jelena ili Ana ili
Milan i da odmah tražimo smenu. Obično je to, naravno, Vučić je kriv za sve. Da li je rezultat ovakav i onakav na fudbalskoj ili košarkaškoj utakmici, da li je sudija svirao ovo ili ono, nažalost, i kad se ovakve stvari dese, i odmah se to koristi kao povod za političke napade, sve sa ciljem da se dođe na vlast, odnosno ako je moguće da se dođe na vlast bez izbora, to bi bilo idealno. Nema fantomskih birača, nema krađe izbora, spremni smo sve iskontrolišle. Ana Brnabić juče obavestila javnost da su dve preporuke ODIR-a već usvojene. Nastavit ćemo dalje da radimo sa ODIR-om, da implementiramo sve ono što je moguće. Nema međunarodne istrage nad Srbijom i u Srbiji, jer mi nismo nikakva kolonija i nismo pod protektoratom, nego smo samostalna i suverena nezavisna država. I bit će kako budu građani Srbije odlučuju na biralištima, odnosno kako budu građani Beograda glasati. Tako da ja očekujem da imamo što pre na izbora. Stvar je dogovora. Ali mi očekujemo da se uskoro i sazna ko će biti mandatar za sastav vlade. Ja verujem da ćemo tu imati odluku u narednih desetak dana. Nismo o tome razgovarali. Ali u trci ste i vi. O vama se dosta govorili dana. Nije to trka. Vi ste više mali. Pa nije to trka, da vam kažem. Nije to sportska disciplina, pa da se trkamo. Izborno je, odnosno postizborno. Ako je trka, Siniša je brže od mene svakako, da se našalim. Ali nije pitanje Siniša i mene, to je pitanje i mnogo više ljudi, to je pitanje politike vlade, to je pitanje onda i sastava vlade. Pre svega, šta ta vlada može da uradi ili kako će ta vlada da ostvari one rezultate za koje smo se kandidovali na prethodnim izborima. To je ključno. Kakva će biti politika države? Hoće građanima biti veće plate i penzije? Hoćemo završiti autoputeve, hoćemo završiti brze pruge, hoćemo sačuvati Kosovo i Metohiju. To su pitanja o koje građani očekuje. Manje je bitno sada ko sedi u vladi ili je ministar ili nije više ministar. To su stvari koje se rešavaju, da kažem, u tom političko-stranačkom životu. I ne mislim da je to uvek najvažnije. Ja očekujem da formiramo vladu u kratkom roku. Spremni smo da taj kabinet koji će biti predstavljen bude borbeniji, hrabriji, odvažniji, sa nekom novom energijom. I naravno imam potrebu, ljudsku potrebu, ne pro forme, da se zahvalim Ani Brnabić u ime Srpske napredne stranke na hrabrosti, na sjajnim rezultatima koje je postigla zajedno sa svojim kabinetom prethodnih 7 godina. Tri mandata je vodila vladu i mislim da je bila zaista jedan pravi saborac i predsjedniku Republike u očuvanju države i jačanju naše države i stvaranju boljih uslova za život naših građana. I verujem da će ona biti odličan i predsjednik Narodne skupštine, parlamenta, imaće podršku naših poslanika, naše poslaničke grupe i verujem da će doprineti i to među partijskom dijalogu i da se radi i po pitanjima o kojima smo pričali, oko preporuka ODIR-a, oko poboljšanja uslova za održavanje izbora. Sve ono što treba još da bude bolje. To je živ organizam. Nikad nije završeno. Uvijek morate nešto novo da uradite, da neke nove mehanizme uvedete ili da ono što nije valjalo odstranite, da stvarate bolju klimu u društvu i državu. Ja se nadam da će trebalo bi da svi težimo i pozicija i opozicija, da kroz parlament vratimo se normalnom dijalogu i da se vratimo u normalnoj komunikaciji. Ja verujem da je to nasušno potrebno našim građanima i cijeloj državi. Nasušno potrebno. I verujem da će ona biti zaista dobar predsjednik parlamenta u naredne 4 godine. A vlada, kogoda vodi, a vodit će neko iz naše liste, odnosno iz naše stranke, mi ćemo predložiti, odnosno iz predlog naše stranke će ići ka predsjedniku države da mu poveri mandat, da će vlada biti dostojna izazova i odgovornosti koja nas čeka. To je zadatak vlade da vodi računa o građanima, da građani žive bolje, a ne da se takmiče ko će biti još jedan mandat ili će dobiti novi mandat da bude ministar. To je mnogo manje bitno. Verujte, to je mnogo manje bitno. Medijski je to naravno mnogo atraktivnije nego da pričamo šta je politička agenda ili šta je politika vlade. Mi treba da sačuvamo Srbe na Kosovo i Metohiji, da vojska nam jača. Da nam vojska jača. Sačuvamo naš narod na Kosovo i Metohiji. Da završimo autoputeve. Da se spremimo za Expo 27. To nas čeka. To su poslovi za vlada. A bit će u vladi oni koji to mogu da uradi. Ko ne može to da uradi? Pa neće biti u vladi. Ili ćemo imati sigurno. A sigurno će, pa da vam kažem, Jovana, a sigurno ćemo i toj vladi, ako ima mandat od 4 godine, imati neki presek stanja. Pa ćemo da vidimo. Posle godinu, 2 godine. Ko je kakve rezultate ostvario? Ko se kako ponašao? Ko se borio, ko se nije borio? Ko se sklonio kad je teško, ko je ostao na braniku kad je trebao da se nešto brani? Ko je postizao rezultate, ko je hrabro otvarao teme, ko je bio deo kolektiva, ko misli da je individua za sebe, pošto je vlada kolektivno izvršno telo. Nije to skup ministara koji se povremeno sastanu u nekoj prostoriji, nego moraju da budu jedinstveni organizam,
i da tako funkcioniš. Da, imali smo mi situacije i u prethodnoj vladi kada smo imali soliranje čak dva ministra, više oni nisu ni deo politike, mislim da Bastović Zoranu Mihajlović, koji više nisu deo političkog života, rekao bi Srbije. Pa dobro, ljudi su hteli da potraže sreću na nekoj drugoj strani. Ali su onda shvatili kad su se izdvojili da baš i ne mogu tako sami, da je politika teška disciplina. Nije fair kada pljujete one koji su vam pomagali ili stvarali. Nikad to nisam mogu da razumem. Možete kažete da se više ne slažete, možete kažete da ne želite više provodite tu politiku, ali da kažete da sve najgore o ljudima koji su vas kandidovali, to je toliko nefer. Ali evo, znate šta, svako ima priliku da se pokaže, pa ne napravi svoj pokret, svoju stranku. Da vidite kako je to teško napraviti mesne odbore. A da onda i ti ljudi, da i sad ne imenam, koji su bili ministri i predlože nekih stranaka, shvate koliko je mnogo ljudi radilo za njih da oni budu ministri. A znate kad su to shvatili? Kad su trebali da naprave sobstvene stranke. Kad su trebali da naprave sobstvene opštinske odbore. Kad su trebali da naprave mesne odbore te njihove organizacije. Koliko tu posla ima? Pa onda su videli da je to mnogo težak i trnovit put. I da mora da se radi. Nego da je to neko drugi radio i išao na teren. A da su oni bili uvek našminkani, doterani, sveži. I da nam oni kažu šta treba drami kao da, evo sad smo dobili svetu misao, propoved, šta bi mi trebali da radimo. Oni su za Boga, Bogom dani. Da se vratimo mi na formiranje nove vlade. Spekuliše se ko će tamo biti sve. Ajde, čujemo spekulacije. Vučić je rekao, bit će 50% novih imena. 50% onih starih koji su se dobro pokazali. Razna imena, licitira se šta će biti Marko Đurić, gde ide Gašić, šta će biti s Ivicom Dačićem, da će Zavetnica da uđe u vladu, da li će biti neko novih iz Narodne skupštine tipa Orlić, Sandra Božić, ne znam, šta će biti s Ristićem, da će biti ministar kulture, šta sam još čula po gradu, da će Baki biti ministar, Zoran Đelković. To sam sve čula od, da kažem, priča. Moram da vas pitam. Pa vi ste bolje informisani svakako od mene, što se tiče... Ne bih rekla, ali ja kažem šta je narod priča. Ne, uopšte ne, nisam to rekao ni u šali, ni ne de Bože ciniču, nego zaista. Pa vidjet ćemo, Jovana, da vam kažem. Ima tu sada različiti koncepcija, vidjet ćemo. Ima više kandidata za različite pozicije. Mislim da je to dobro. Mislim da je konkurencija uvek dobro. Da je dobro. Sva ta imena koja ste zaslužili i nose određen kvalitet i svakako zaslužuju neko poverenje. Da li će sad svi biti baš u vladi ili će neko da radi neke druge poslove? Pa mora neko ostati u parlamentu, mora neko da radi i poslaničke poslove. Ne mogu svi baš da budu u vladi. Ko će biti novi ministar prosvete? To mene interesuje. Prosvete, vidjet ćemo. I mene interesuje. Zato što oko prosvete imamo mnogo izazova i mnogo problema. I mislim da nam najviše razaraju naciju preko prosvete. Isto mislim, preko knjiga koje pišu kako im pada na pamet. Apsolutno, i kroz nametanje nekih tema koje mi ne vidimo, pa često ni vlada to dobro primeti šta se kroz... Nisam sigurno ni ministar prosvete, ne mislim samo ni na Slavicu Đukić Dejanović, ovo generalno, ne vide šta im se rade po dubini u sistemu i kako se nameću određene teme i kako se dekodira naša nacija. Perfidno. Kako nam brišu istorijsko i nacionalno sećanje. I kako nas ubeđuju da je nešto drugo istina, a ne ono u što mi verujemo. I da mi u stvari ne smemo da verujemo ono u što verujemo, nego će oni da nam pokažu u što verujemo. Najbolje da oni u što ne verujemo, nego nam oni kažu što treba da radimo. Tako da sistem obrazovanja je vrlo, vrlo osetljiva kategorija. Obično nije najatraktivnije kad pričamo s političkog aspekta i uvek pričamo s onom ko će biti ministar odbrane policije, ko je premijer, naravno, kao par excellence pitanje, ili ministar spoljnih poslova, ko vodi, ne znam, BIU ili već koju instituciju, a prosvetu zanemarujemo. Prosveta je suština države kao zdravstvo, prosveta. Pa to vam drži zdravlje nacije. Gospodine Vučeviću, ja to insistiram u svakoj emisiji. Ja sam rekao da je to za mene najvažnije ministarstvo. Ja verujem da ove ljude, sigurno deo ljudi koje ste nabrali, ja verujem da će biti u vladi, neko možda neće biti. Ja mislim da su vrlo konkurenti da budu deo budućeg kabineta u Nemanjino 11. Marko se vraća, vidjet ćemo sada što će raditi. Ivica Dačić je naš koalicijski partner, očekujem da bude deo vlade, vidjet ćemo koje će poslove raditi. Ne znam da je Bata Gašić rekli negde ide, ne ide. Da će ostati na čelu policije. Pa vidjet ću, mislim, Bata dobro da je gospodin Gašić radio dobro posao ministra policije. Da li će se Vulin vratiti na nekoj funkcija? I o to je tema o kojoj treba razgovarati. Aleksandar Vulin, naš saborac, treba o tome razgovarati. Podno je veliku cenu za svoje stavove. Da, ostaje dosledan. Pa kažem, podno je veliku cenu za svoje stavove i to treba uvek ceniti. Bez obzira da li se u nekim stvarima slažete, u nekim stvarima ne slažete, fer je reći da je gospodin Vulin podneo
visoku cenu za svoje stavove, a to je kod mene i sa privatne pozicije nešto što zaslužuje respekt. I to moram da kažem. To da vidjet ćemo, ne znam koga ste, Svorlić, mislim da je svakako deo budućeg kabineta, vidjet ćemo u kom, na kojoj poziciji. Mislim da ga čeka sada neki drugi posao, odnosno na ono što je radio kao predsednik parlamenta. A sutra, ili kad krenemo sa nastavkom sednice Skupštine Srbije, ko će biti ministar zdravlja, čekajte, i to sam preskočila. Pa rekao, ja sam baš namerno i ona i napomenuo da su zdravlje i prosveta srce zdravlja nacije i fizičkog, ali i onog obrazovnog, kulturološkog, to je nešto što je... Mogu li ja vam nešto da kažem? Ajde, kažete. Kad smo krenuli, bili smo slabiji od RTS-a, možda za dva šera su ušili, a mi smo i sada ne samo izjednačili, prestigli smo. Sad smo 17,8, ko mene vam je da vam kažem sve transparentno i kad gubim i kad dobijem. Ja volim tako da igram, fair play. Znam da ste uvek tako radili. Uvek. 17,9 smo sad, RTS je 17,1 i treća televizija 7,7. Čim ste krenuli sa imenima oko sastava vlade? Onda skačeš jer. Ali juče i preključe sam radila, nazvala sam to politički barometar nove vlade. Ko će na teren, a ko će na klub? Da, to je dobro. Ko će igrati na terenu, a ko će igrati sa tribina, tako da je imate tu slobodu. Ali znaš što kažem, i ko ne bude u vladi, a bio u vladi... Ja smijem da kažem ono što odgovorni političari ne smiju, zbog vaše funkcije. Ne. Morate vojte računa, ja ne moram. Ja nisam političar. I ko je bio u vladi, a ne bude u vladi. Pa ne znači da više ništa ne vredi ili ne zaslužuje da ima pažnju ili podršku. Niti treba da to doživi kao kraj života i katastrofa. Nego da nastavi dalje. Ja verujem da su te stvari promenljive. Pa kao u fudbalskom timu isto. Nekad jedan tim igra, odnosno jedan sastav igra, nekad se promeni igrač ili se promene igrači, pa to je u toku utakmice se menja igrač. Ja sad kažem, što se mene tiče kao predsednik SNS-a, naša stranka će insistirati, ako Bog da vlada ima pun mandat, da bi mogla da ostvari ovaj rezultat, da postoji prolazno vreme, da ne čekamo 4 godine da onda vršimo rekapitulaciju ko je kako radio, nego da vidimo šta ste uradili posle godinu dana. A šta ste vi, gospodo, uradili posle 2 godine? Tako i treba. Politika rezultata. Ako toga nema, da vam kažem, to nema rezultata. I sigurno vlada mora biti mešavina i politike i eksperata. Ne može jedno drugo da isključi. Ne može ni samo politika bez znanja i struke. A niti može da dođe neka samo ekspertiza ili kvazi ekspertiza koja nema sluha uopšte za politiku koja je dobila podršku na izborima. Nekde kad dođe ko kaže ja sam ekspert, pa čekaj, ali ti si ekspertu dobio tu poziciju zahvaljujući nečoj političkoj borbi i zahvaljujući podršci građanima za tu politiku i to moraš da poštuješ. Kao što ne može samo neko što je član neke stranke da se a priori podrazumava da je ministar, a da nema veze sa tom oblašću ili sa tom sferom. I treba da nam vodi to. A imali smo te primjerke? Pa imali smo i s jedne i s druge strane. Ne može ministar vojske da bude neko ko ne zna da drži pušku i da puca. Pa ja sam za to, nemam što se mene tiče, ja sam uvijek za taj princip. Odnosno se razumeli. Hvala vam puno, gospodine. Hvala vama, Jovana, bilo mi je zadovoljstvo. Mnogo mi je bilo prijatno da razgovaram s vama, svaka vam čast. Ljudi interesuje, samo da vam kažem, ovo je najbolji pokazatelj koliko ljudi interesuje ono što vi imate da kažete. Vrlo brzo. I svaka vam čast, evo 17, ne pada. Vrlo brzo ćemo izaći sa sastavom vlade, a najvažnije je da čuvamo Srbiju i da čuvamo Srbe na Kosovu i Metohiji.